Jako sam zauzeta, trenutno radim ono što najviše volim, a to je pisanje romana. Davno sam ja te romane sebi obećala i mislim da ga ovih dana privodim kraju, tako da već pripremam i neku njegovu buduću promociju, ako se bude dalo negdje su vas ili neko u Beogradu, Novom Sadu, pa da se pirot. Ja sam pirot zavolila. Ja ne krijem kada kažem da sam došla ovde plačući, jer je bilo nevoljno, jer smo bili deo izbjegličke kolone, ali sam Boga mi plakala i kad smo posle 9 godina života ovde odlazili odavde. Volim Pirot i doživljavam ga kao svoj grad. Zaista i moja deca, što više Melanija, moja čerka koja sada živi u Berlinu, kada smo se čuli malo pre, ona je rekla: mama, molim te, pomeni i moju pokojnu učiteljicu Ljilju i deka Pivca i ne znam još neke ljude, tako da ću je poslušati i ja ću svakako. Ja zapisujem život, ono što se događa i naravno da se ljudi prepoznaju, jer ako neko nije ostao siročan u detinjstvu kao ja, možda je bio izbjeglica, ako nije ni to, onda je ostao bez posla. Dakle, svi smo mi negde jedno i logično je da se mi tu prepoznajemo. I ove večeri zaista i nisu klasične, sada neko tu s jedne strane sedi i priča nešto, Bog zna kako pametno, koga slušaju. Ima tu interakcije, ima tu suza, ima tu smeha. Ja volim da govorim onom što je dobro u životu. Uvek sam svetlo svoje pažnje bacila na ono što jeste dobro. Znam ja da postoji ono što dobro nije, ali zašto bismo to hranili svojom pažnjom. Tako da su to uvek te tople ljudske priče. To sam najzad radila i dok sam radila kao novinar, pa eto to se nastavlja sada kada se zove pisac.